Prema indeksu transparentnosti lokalnih samouprava, građanske vodiče kroz budžet u 2020. godini izradilo je nešto više od polovine lokalnih samouprava u Srbiji. Grad Pirot ovaj dokument izrađuje od 2016. godine. To je jedan vid najneposrednijeg uvida u budžet. Grad Pirot već nekoliko godina unazad ima građanski vodič kroz budžet gde se jasno prikazuje struktura prihoda i struktura troškova našeg budžeta i grad Pirot puno radi na transparentnosti. Mislim da je taj vodič na našem web sajtu, a da i svako ko dođe lično može da preuzme taj dokument i da ima uvid u zaista pravo stanje stvari kada su finansije u pitanju. On ima uvid u sve sektore koji su jasno prikazani u tom građanskom vodiču, a ukoliko želi da ide u svaku budžetsku liniju, sa druge strane imamo i budžet grada u detaljima na našem web sajtu gde mogu da se uvere i da povežu budžetske linije, programske stvari sa onim što piše u tom građanskom vodiču. Stalna konferencija gradova i opština je kroz program Exchange 5, koji finansira Evropska unija, izradila model građanskog vodiča kroz odluku o budžetu i prateće dokumente. Jako je bitno da građani znaju na šta se sredstva troši, odakle te sredstva dolaze. To je bitno i zbog toga što u perspektivi on omogućava jedan korak dalje, da sutra građani postanu i više zainteresovani, da više učestvuju u javnim poslovima i na neki način podignu taj kapacitet lokalnih zajednica da za nekim daljim razvojem, i ono što je najbitnije jeste poverenje, da stvara poverenje u lokalnoj zajednici. Naravno, ovo je prvi korak, ovo je korak koji se prethodno odnosi na upoznavanje građana o tome na što se troše lokalna sredstva. Ja kad kažem ovo, prvi korak jeste upravo to da je ovo putovanje u jednom pravcu, ali ono što jeste sada mogućnost i nekoliko lokalnih samouprava i sada pokušava da ide u onom drugom pravcu, da i građani daju svoje inicijative, svoje ideje kako taj budžet treba da izgleda. Najveći deo budžetskih sredstava prikuplja se kroz naplatu poreza, a obaveza Ministarstva finansija je da građanima na razumljiv način pruži sve informacije o prikupljanju i trošenju tog novca, kaže savjetnica ministra Ana Jović. Mi smo to shvatili kao našu obavezu, u stvari da građanima prikažemo na koji način se troše sredstva koja oni, ukoliko bilo šta kupe i plate porez na dodatu vrednost, da ta sredstva se koriste za neke namene koje su opšte dobro, znači da se ulaže u infrastrukturu, u zdravstvo, u obrazovanje, da mora da postoje određena sredstva za isplatu penzija, plata, tako da je to, da kažem, prikazano da mora da postoje neke investicije u poljoprivredu i u svaku granu privrede u principu. Ministarstvo finansija ovaj vodič svake godine objavljuje na svom sajtu i dostupan je svima. Cilj je informisanje građana, ali i da se na ovaj način oni zainteresuju da učestvuju u procesu planiranja, raspodele budžeta i da prate kako se budžet troši. Kao građani imate određene prihode i rashode i u principu možete da potrošite samo ono što imate. Ukoliko imate potrebu za trošenjem dodatnih sredstava, vi ćete morati da se zadužite, bilo kod vaših prijatelja ili kod banaka. A ako bismo to prebacili na nivo Republike, Republika bi morala da se zaduži na međunarodnom tržištu uzimanjem kredita od međunarodnih finansijskih institucija ili emitovanjem hartije od vrednosti, znači morala bi da izađe na tržište kapitala. I to je u stvari neki način na koji smo mi želeli da građanima približimo budžet, jer vi kad pogledate budžet je dokument koji se u formi zakona usvaja u Narodnoj skupštini i koji je sveobuhvatan, koji ima preko 200 strana, a građanski vodič kroz budžet Republike Srbije je, da kažem, kratka prezentacija o tome šta, o najbitnijim stvarima koje se nalaze u budžetu. Upravljanje javnim finansijama deo je reforme javne uprave koja se u Srbiji sprovodi uz podršku Evropske unije.